naš uvaženi muftija je više puta rekao i sa teroristima možete progovarati, a sa protokolom ne možete. To i moramo da ispoštujemo do kraja. Tako da ćemo morati, nažalost, da završimo ovo kako smo planirali. Iako jesu malo možda izlaganja duža, ja sam namjerno pustio da ne prekidamo to, jer se zaista radi o važnim temama koje treba da ovdje rastresemo do kraja. Ja bih želeo eto najprije još jednom da sve pozdravim i zahvalim što ste odazvali pozivu. Kad smo pravili ovu konferenciju, pošto sam ja bio u maloj prednosti u odnosu na vas ostali, ja sam znao ko je koji rad kandidovao, pa sam mogao da odaberem nešto da se ne poklopi sa nekim drugim. Naravno, kad sam dao temu, odmah mi je palo na pamet da bi mogao da pišem o pravnoj klinici ili o praktičnom veštinama edukacije pravnika ili da kritikujem samu nastavu ili udžbenike ili da upoređujem sa međunarodnim pravom, ali iskreno kad sam vidio ko je sve o tome pisao od profesora, moje godine i neiskustvo mi ne dozvoljavaju da ja o tome govorim pre vas. Mislim da su to teme koje vi sigurno bolje znate od mene i bolje ćete to i obraditi i prezentovati. I onda sam ipak sebi tražio neku temu koja se ne dotiče toga, a inače naravno podržavam sve ovo što je do sada rečeno. Onda sam razmišljao šta bi to moglo da bude interesantno, što bi bilo novo, što ne postoji na drugim fakultetima u našoj zemlji, a što bi naše pravnike diplomirane kad izađu učinilo konkurentnim na tržištu rada. Pošao sam pre svega od samog toga čime se mi bavimo kao pravnici. U suštini uzeo sam sudski postupak, bilo da je to građanski ili krivični. Šta je suština tog postupka? Utvrđivanje neke istine, nekih činjenica. Uvijek imate jednu stranu koja tvrdi nešto, drugu koja to opovrgava i imate sudiju koji sad na osnovu tih izloženih dokaza, činjenica, treba da presudi šta je stvar. Dakle, bilo da je građanski, bilo da je krivični, s tim što moram da kažem da je kod krivičnog postupka malo taj dokazni postupak mnogo ozbiljniji, jer ipak se radi o zaštiti vitalnih vrednosti jednog društva, konsekvencije mogu da budu katastrofalne, dakle, može čovjek da zaglavi doživotni zatvor, može da radi ozbiljne kazne, tako da se i u nauci, i u teoriji, pa i u praksi, iskreno da budem da se niko iz građanskog prava ne uvredi, mnogo ozbiljnije shvata dokazni postupak nego u građanskom pravu. I još jednu stvar što moram da istaknem i što bi volio da mi ovdje zajedno promenimo, nekako mi se čini da smo mi koji dolazimo iz krivice mnogo aktivniji u odnosu na one koji su iz građanskog prava. Ja bih volio da eventualno možda naredna konferencija ne bude iz krivičnog, nego da bude onako iz građanskog, da isprovociramo malo i taj deo prava, jer nekako mnogo kaskaju za onim što mi na krivici radimo. Dakle, ako pogledamo postupak, a unaprijed se ograničavam da ću uglavnom govoriti o krivičnom postupku, nešto je to moja oblast, nego što istražujući sam shvatio da svi kad govore o dokaznom postupku, pre svega u najvećem broju slučajeva misle na krivični. Dakle, to otprilike ovako, ja sam malo više slika stavio, jer slika govori 1000 reči. Dakle, imate dokazni postupak koji suštini vrti oko dokazivanja neke istine, činjenica, utvrđivanja, pobijanja. Dakle, to je po meni krucijalni deo svakog postupka, naročito krivično. E sad, kad sam razgovarao sa ljudima koji su iz prakse, kad sam govorio, dakle, šta je vama prvo sutra kad ste postali sudija prvostepenog suda ili tužilac ili advokat, bilo neophodno, a što niste imali na fakultetima, pa otprilike 90% njih mi je reklo, nama nije ostalo jasno šta je to otprilike ta istina, kako se ona utvrđuje, kako da izvagam, kad s jedne strane imam dokaze za činjenice protiv, gdje da nađem to. Pa neki kažu, ja sam crtao neke skupove, pa sam uzimao neku logiku, pa sam pravio tabele, pa sabirao, oduzimao procentima. Uglavnom tome, kaže, niko na fakultetu nikada nije učio i to je meni najveći problem, dakle, to sam čuo od velikih broja ljudi koji rade u praksi. I onda sam došao na ideju kako mi da taj dokazni postupak, da to dokazivanje malo više zastupimo u studijskim programima pravnih fakulteta. Prvo sam uradio analizu, dakle, šta dokazivanje predstavlja. Neki dokazni postupak isključivo shvataju dokazivanje kao izvođenje dokaznih radnji. U najužem smislu. To nije. Znači, dokazivanje je složen proces koji ne podrazumeva samo prosto izvršenje dokazne radnje, nego manipulisanje sa tim dokazima, prezentovanje tog dokaza, vrednovanje od strane suda, pa opet na kraju prezentovanje od strane suda u konačnoj sudskoj odluci. Ja sam pokazao neke korake, molio bih sve to i to da pogledate, ako imate neku primjedbu, sugestiju ili kritiku, volio bih da mi kažete kako bi ovu podjelu mogao eventualno da dopuni, ispravim ili izmenim. Dakle, od prve faze otkrivanja dokaza, naravno, sprovođenje istražnih radnji, ali te istražne radnje moraju da budu sprovedene, naravno, pre svega u skladu sa pravilima zakonika o krivičnom postupku, ali sa pravilima krivičke taktike i tehnike i standardima, o čemu će kolega B. Ivanović sutra nešto više govoriti, a koji se sve više uvode u oblast forenzike. Zatim, fiksiranje tog sadržaja.
kako se oni fiksiraju da bi se sačuvali, manipulisanja. Ni samo pakovanje i čuvanje dokaza nije tek tako jednostavan proces. Standardima evropskim se traži da se taj postupak odvija tako da se svaka mogućnost zamene, kontaminacije ili oštećenja dokaza isključi. Dakle, o tome se jako malo govori. Prezentovanje, odnosno izvođenje, prezentovanje tog dokaza pre svega na glavnom pretresu, vrednovanje dokaza, ocena njegove snage u odnosu na druge od strane uglavnom suda i veća, i na kraju obrazlaganje te ocene u samoj presudi. Ja verujem da ste vi, bez obzira dakle, da li ste bili tužioci, advokati ili oni koji sada rade, milion puta naišli na presude u kojoj vam je nerazumljivo to što je obrazloženo. Dakle, i to potpada po meni pod dokazni postupak. Rad sa dokazima se ne završava samo kad se dokazi iscrpe na glavnom pretresu, nego i kad se oni prenesu na tu konačnu presudu. Dakle, to bi trebalo da se obuhvati, to je, da kažem, ključna, zadnja neka faza u radu sa dokazima. E sad, da vidimo kako je stanje na pravnim fakultetima u Srbiji po pitanju dokaza i dokazivanja, koliko su oni zastupljeni u studijskim programima. Ja sam ovde pokušao onako možda i šaljivom slikom to da pokažem. Imamo upravo ovo što su uvaženi profesori govorili, ex katedra predavanje i studente od koga jedna četvrtina spava, dvoje vas gleda onako dve četvrtine izbezumljeno i jedan koji se trudi to da prati. Jedna četvrtina. Nemo da mi se studenti uvrede, ali verujte mi, ovakva priča o ovoj temi koja govorim, dokaze i dokazivanje, gotovo ne vodi nikuda. Kad pogledamo studijske programe, imamo dakle sledeće teme, pojam i vrste dokaza. Tu se otprilike uči koji su, šta je to dokaz, imamo lični, materijalni, imamo izvedeni, imamo posredni, izvori dokaza, šta, odakle sve mogu da se izvedu, koja su dokazna sredstva, samo se iz uglavnom krivičnog procesnog ili građanskog procesnog prođe kroz istražne radnje, što je ujedno i druga dakle, stavka, dokazne radnje koje su, ali ne i taktička i tehnička pravila kako se ono u praksi sprovode. Ovo sam namerno stavio crveno jer ovo opšta taktička pravila za izvođenje pojedinih dokaznih radnji uglavnom uče studenti prava unutrašnjih poslova iz predmeta kriminalistička taktika, ali podlačim i to se uglavnom svodi na opšta pravila. Ja sam, pošto predajem kriminalističku taktiku, zabezeknu činjenicom da je pojedinim istražnim radnjama koje su jako važne, posvećeno toliko malo stranica u udžbenicima da je to sramota. Rekonstrukciji, pretresanju, saslušanju osumnjičenog. Dakle, postoji čitava nauka iz oblasti psihologije, postoji jako dobri radovi na temu metodika saslušanja osumnjičenog, na činjenični, na kako se pristupa, kako se ceni body language, kako se, kada postaviti pitanje, kako ga postaviti. U tome u najvećem broju udžbenika nemate ništa, a postoje knjige, monografije, uglavnom autorska dela koje se time bave. Dakle, eventualno, dakle, ako je profesor odgovoran, pa to malo upozna ljude sa tim, ti studenti će izaći sa fakulteta, a da će steći samo zakonske odredbe kako se te radnje vrše, dakle, ko, kada i kako ih fiksira, ali ne i kako ih vrši u praksi, što im naročito treba. Rezultat toga je, mi smo pre, ja mislim, 2011. imali konferenciju Dokazi i dokazivanje i upravo smo tada hteli da ukažemo zašto danas u krivičnim postupcima postupci se obustavljaju, dokazi su neodrživi. Ko je kriv za to? Je li kriv sud koji je tako utvrdio ili je kriv onaj koji ih je pribavio? Da li ispoštovao sve što treba? Ja bih rekao da nije ispoštovao sve što treba, ali da uradio sve kako treba, ti dokazi bi teško bili oboreni. A opet, naravno, koga kriviti? Pa kriviti pre svega ono koga je obrazovao da tako radi. Dakle, pogledajte, jako malo se pažnje posvećuje tome. A ovo što reče, ja mislim, profesor Jović, imamo gomilu predmeta, profesor Matijević, koji ne zaslužuju uopšte pažnju da budu predmeti. Da me niko pogrešno razume, možda neko predaje od tih predmeta, ali izvinite, autorsko pravo je mnogo iza ovoga. Ovo je ključ svake pravne discipline. Autorsko pravo je samo jedna grana, pa je dobilo prostor da bude predmet, a ovo se izučava u okviru eventualno procesnih i to, verujte mi, kroz svega nekoliko nastavnih jedinica. Neki profesori, proveravao sam, uopšte i ne predaju o tome. Bukvalno, ako govorimo o procesnom pravu, ovde nisu prisutni, preskoče ovaj deo istražnih radnji, u suštini se sve svede samo na faze postupka, prava optuženog, prava okrivljenog, dok se o radnjama ne govori. Pa kad pitam studente, jeste radili te radnje, oni me gledaju belo. I ne znaju koje su dokazne radnje predviđene zakonikom pričnom postupku, što je sramota. E sad da pogledamo kako je stanje u okruženju. Nešto što sam ja želeo da dam, dakle, kao pretpostavku, da bi uvođenjem nekog predmeta koji bi se bavio dokazivanjem, mogli da poboljšamo stanje, naišao sam na tako nešto slično u studijskim programima dva fakulteta. Fakultet za varnostne vede, odnosno fakultet, možemo reći, bezbednosti u Ljubljani, koji je pri univerzitetu u Mariboru, i
pravni fakultet Univerziteta u Ljubljani. Oni na doktorskim studijama, pazite, i na master studijama imaju predmet koji se zove dokazno pravo ili the law of evidence i dokazno kazneno pravo na ovom drugom fakultetu. Dole sam stavio ime profesora koji ovaj predmet predaje, profesorica Katja Šuman-Stups. Moj utisak, ako pročitam između redova, da je ovo isključivo zasluga ovog profesora. Jer čim taj profesor predaje na oba ta fakulteta, to je verovatno, dakle, njegova inicijativa da se ovo ubaci u studijski program, ali pogledajte na kom nivou. Na master i na doktorskom nivou. Na osnovnim nema nigde. Analizirao sam u Srbiji, isto je stanje. Nešto imate na pravnom fakultetu u Sarajevu i na pravnom fakultetu u Zagrebu, ali je to jako malo. Ima neko dokazno kazneno pravo. Ja mislim da na pravnom fakultetu u Zagrebu postoji jedan hrvatski autor, profesor Mirjan Damaška, koji je, koliko ja znam, u ovim prostorima najviše pisao dokazu i dokazivanja. Čak sam ga našao da ga i američki stručnjaci u svojoj literaturi citiraju. O tome se uglavnom na pravnim fakultetima ne govori. E sad, ovo je po meni bilo jako lepo iznenađenje, dokazno pravo, jer je moja ideja sama bila da možda na pravni fakultet uvedemo dokazno pravo kao predmet. I to je moja prva premisa bila. I želeo sam da u svom radu upravo predstavim na koji način bi to dokazno pravo bilo uvedeno. I onda sam naravno pročitao kurikulum ova dva predmeta, preveo to sa slovenačkog, šta se to uči, prilike vidite, izvori dokaza, dokazne radnje, izvođenje dokaznih radnje, izuzimanje dokaza, osumnjičeni kao izvor dokaza, komparativno dokazno, dokazno pravo Europske unije. To je kod ovog jednog predmeta, kod drugog otprilike isto to. Tere dokazivanja, pravilo dokazivanja, vrste dokaza, prikupljanje u predistražnoj, obelodanjivanje. Ovdje sam se već, iskreno da kažem, razočarao. Mnogo više sam očekivao od sadržaja ovih predmeta. Ovo vam je isto ono što mi imamo iz procesa. Gotovo ništa više od toga. Pazite, osumnjičeni kao izvor dokaza. Ako pogledate, znači, ostali izvori su ovim sadržajem nepriznati. Zašto je, ja se pitam, zašto neko je pravio ovaj kurikulum dao za pravo voliko prostora osumnjičenom, a zaboravio uviđaju, pretresanje, veštačenje i sve ostalo. Drugo, opet samo, vrste dokaza, pravilo dokazivanja, tere dokazivanja, pravila, razlike između anglo-američkog i kontinentalnog. Dakle, opet se držimo forme, ono što reče profesor Đinić, a ne ulazimo u suštinu. Da osposobimo nekog da razume šta je to dokaz, kako se dokazuje, kad je nešto dokazano, kako se argumentuje. Dakle, tu sam se već razočarao što se tiče ovog sadržaja. Cilj i ishod predmeta je jako dobro definisan. Uče se kako da obezbede dokaze, kako da manipulišu njima, ali izvinite, ovaj ishod i cilj ne odgovara sadržaju predmeta. Ni malo. I ja lično ne vjerujem da ovi studenti koji budu slušali ove sadržaje će izaći s ovim ishodom. U to sam ubeđen. Kad pogledamo sad malo od naše braće Amerikanaca, koji ovo imaju mnogo duže u njihovoj praksi, s tim što naravno, eto, ne moram da spominjem, ali znate dakle, da je to drugačiji sistem, anglosaksonski, da tamo imate porotu koja odlučuje o krivici, koja ceni dokaze. I tu nije ono, da kažemo, pravilo slobodnog sudijskog uverenja, nego individualno, subjektivno uverenje porotnika. A pazite, porotnik u američkom postupku nije pravnik. On je običan građanin, bilo ko ne zna ništa, bukvalno o pravu, i on mora da se edukuje logički da bi mogao da donese odluku je li nešto utvrđeno ili nije. Da li će nekom dokazu dati vrednost ili ne. Oni imaju jako puno, dakle, knjiga, jako puno, gotovo nema fakulteta na kome nemate dokazno pravo kao predmet. Oni imaju takozvano Federal Rule of Evidence ili federalno dokazno pravo, koje u principu se svodi samo na to šta bi moglo da dođe na sud kao dokaz i šta bi moralo da se isključi, šta ne bi moglo da dođe kao dokaz, a to su otprilike standardi dokazivanja koje mi, nažalost, nemamo tako razvijene. I onda kad sam to uporedio, sam već počeo da se razočaram u svoju prvobitnu ideju da bi dokazno pravo moglo da bude uvedeno na naše fakultete, jer američki sistem obrazovni je kompatibilan sa njihovim pravosudnim sistemom, iako mi imamo amerikanizaciju u našem krivičnom postupku, ali ne bi mogli bukvalno po ovom što reče profesor Jović copy-paste da to prepišemo i ubacimo. Moram da zahvalim kolegu Munižabi s kojim sam diskutovao na ovu temu i onda mi je on dao ideju da odustanemo od toga da idem na dokazno pravo, nego da probamo da uvedemo predmet koji bi se zvao uvod u teorije dokazivanja. A da bi ishod tog predmeta otprilike bio sličan onoj mojoj prvoj ideji. I ovo podlačim, ovo je samo predlog i volio bih da čujem vaša mišljenja da eventualno damo neku pravi naziv ovom predmetu koji bi bio adekvatan. Onda sam još malo više istraživao američku praksu u obrazovanju po pitanju dokaza i shvatio sam da oni dokazno pravo gotovo ne odvajaju od pravne logike i argumentacije. Delom i od retorike, ali ja sam to namjerno ovdje izostavio jer ima više radova i profesora koji su o tome kompetentni ne govore od mene. Gotovo nema ni jednog studijskog programa koji ne podrazumijeva da student mora da prođe kroz ovu knjigu Benthama i Wigmora
uvod u teorije dokazivanja, gde upravo oni definišu logička pravila, kako logički da zaključujete, kako da chartirate, kako da pravite skupove, da eliminišete ono što je neodrživo, kako da postavljate verzije, kako da radite sa njima. Dakle, to je u suštini osnova teorija dokazivanja koje zajedno idu za ovo dokazno pravo, kako da ih argumentujete u samom postupku. Dakle, shvatio sam da je njihovo razmatranje i izučavanje dokaza mnogo šire od formalnog. Ono je suštinsko. Ono što u suštini bi ja volio da bude i u našim studijskim programima. I ja sam ovde dao jedan predlog sadržaja, najgrublji mogući da ne bi ulazio baš u detalje. Naravno, da to bude, sad molim vas, voleo bih da ovo kandidujem za diskusiju po pitanju naziva samog predmeta i po pitanju naravno sadržaja. Uvodni deo, naravno pojam i vrste dokaza, to neće biti ništa novo, ali moram u tom uvodnom delu nešto da kažem. Istorijat ne bi stavljao jer mislim da to ovde nema svrhe, jer ovo, još jednom bih naglasio, mora da bude više praktičan predmet. Da se ne uči teorija, nego naravno da se upozna sa osnovima teorije, a onda kroz praktične logičke zadatke da se student nauči logički da razmišlja, da pravno rezonuje neku stvar. Drugo bi bilo formalno-pravni aspekt, to bi bilo da se upoznaju naravno sa zakonskim odredbama. Forenzički, taktičko-tehnički aspekt, dokazni radnji. To su forenzički standardi o kojima opet neću govoriti, jer će kolega Aleksandar to govoriti malo više sutra, ali postoji sad već na tlu Evropske unije, dakle standardi koji moraju da se poštuju da bi dokaz uopšte mogao da dođe na sud, da bi bio prihvaćen. Pre svega mislim na dokaze koji se tiču veštačenja, uviđaja, dakle ne i na lične dokaze. Zatim, pravno, logički aspekt dokaze dokazivanja, to su te teorije. Dakle, postoje logički modeli koji nam omogućavaju da vizualizujemo tu tvrdnju kroz skupove, kroz razne šeme, crteže. Kažem, ljudi koji se bave time i rade to u praksi, crtaju, pišu na blokče, pa za, protiv, eliminišu. E sad dajte da naučimo studenta da se koristi tim alatima koji su već usvojeni. Zatim, da pravi hipoteze, verzije, da ocenjuje verovatnoću tih dokaza, odnosno uverenosti u njihovo postojanje, kao i da predviđa moguće faktore koji bi ugrožavali opstanak tih dokaza. Dakle, ovo bi posebno bilo interesantno za ono koje je tužilac. Nećete vi, imam svedoka koji je to video, završena stvar za mene. A šta ako taj svedok sutra povuče iskaz? Šta će onda da bude? Dakle, to zahteva da student ide još jedan, da taj pravnik razmišlja u smislu, aha, sutra kad budem prezentovao ovaj dokaz, šta će kontrastrana da izloži kao pobijanje mog dokaza? Pogotovo zato što je u naš krivično-procesni sistem uveden i institut unakrsnog ispitivanja. Pa onaj tamo deo gde postavljamo cross-examination, gde se kroz naša, pre svega sugestivna i kapciozna pitanja, omogućava da mi diskreditujemo svedoka. Čitava nauka, gotovo čitav predmet u američkim pravnom sistemu se izučava kako se vrši unakrsno ispitivanje, kada, kako postaviti pitanje, kako se spremiti, koji moment, kako navesti bukvalno tog svedoka da samog sebe diskredituje. Nekad to možda i nije fair igra, ali izvinite, zakonodavac je dao to pravo i mi moramo da spremimo našeg pravnika da u takvu jednu borbu može da uđe. I kao advokat, i kao sudija, i kao tužilac. Dakle, pravničko rezonovanje bi bilo po meni naziv za ovaj deo ovog predmeta i naravno metode pravne argumentacije ili prezentovanje. Kako sad taj dokaz prezentovati bilo verbalno na samom glavnom pretresu, gde možemo uverljivim, dakle, argumentima da ubedimo veće ili sudiju ono što tvrdimo ili da pobijamo ono što druga strana tvrdi. Druge strane, kako i u papirnoj formi da ga argumentujemo, dakle, da nam se pre svega sutra neko ne smeje, šta smo napisali, nego da to što napišemo, znamo da napišemo. Dakle, mi smo radili neke simulacije suđenja i studenti znaju da pogode koji član je povređen, ali ne znaju da mi prevedu kojom radnjom, u čemu se ogleda povreda, a upravo je to argumentacija činjenica koju želimo da tvrdimo. Dakle, ovo je moj predlog, grubi predlog sadržaja tog predmeta. E sad, predlog je da se uvede taj predmet kao uvod u teoriju dokazivanja sa ovim sadržajem, problem koji se javlja, ko će to da predaje. Ono što smo mogli da čujemo iz prethodnih izlagača, to ne bi mogao da predlaje samo teoretičar, bi isključivo morao da bude čovek koji dolazi i iz prakse, jer gro ovog predmeta bi morao da se zasniva na praktičnim vežbicama. Neki naši profesori su govorili, vi kao pravnici morate da radite logičke vežbe, da radite najprostije logičke zadate da vaše moždane ćelije non-stop rade. Vi ne smete da budete pasivni. I upravo bi to trebalo da se obezbedi, dakle, pravnik uvek mora da bude kritičan. On ne sme da veruje kao, ne znam, što mi ovde volim kažem, da bude Nevinko Seljačka mlada ili Francuska sobarica, kad mu se nešto kaže da je to tako. Da uvek začeprka, da vidi šta je ispod, da sumnja, da bude samokritičan. Mislim da u današnje vreme kod studenata prava to nije usađeno.
taj osjećaj bi mi morali kroz ovo, ovaj predmet da usadimo. Druga stvar, znači ko bi to predavao? Tu je problem. Odakle bi se učilo? Udžbenika na ovu temu nema. A kao što ste čuli profesora Jovića, to je jako težak zadatak da se napiše, pogotovo ako se radi o nekoj novoj oblasti. Ne bi smeli da uradimo model copy-paste iz američkog sistema, nego bi morali, dakle, radom koje otprilike negde, boga mi, 5 do 10 godina da dobijemo kakav takav, takav knjigu, udžbenik, praktikum koji bi mogao da obezbedi ovakvo znanje. I tu ulazimo u još jedan realan problem, a to je akreditacija ovog predmeta. Pošto sam ja na čelu departmana i borim se s tim problemima, akreditacija vas ne pita, ne ulazi u suštinu. Što to vama treba da vi ubacite taj predmet? Nego, ko je to da predaje? Pa da vidimo, taj profesor ima 5 radova koji se tiču dokaza. Nema, ne može. Iako bi čovjek mogao, realno, zna to, bavi se time. Ili, ok, lepa mi je sadržaj, lepa mi je cilj, lepa mi je ishod, deo mi literatura. Pa mi kažu, pa nema, ali mi ćemo to. Nema literature, nema predmeta. Dakle, to su već neki tehnički detalji oko problema uvođenja ovog predmeta, ali mislim da bi zajedno trebali da poradimo na tome da se pre svega napravi neka literatura, da se obezbede, pripreme profesori za ovo i da u nekom budućem periodu ovakvi predmeti zažive na pravnim fakultetima. Dakle, uvod u teoriju dokazivanja, ili ako hoćete možemo da ga nazovemo i dokazno pravo, ali da to podrazumeva i pravnu logiku, argumentaciju, jednim delom i retoriku, naravno, ova formalno-pravna pravila izvođenja dokaza i tehničko-taktička pravila. Na taj način ćemo mi proizvesti sledeću situaciju, šta je rezultat? Da ćemo imati pravnika koji će moći da razume, da izvodi, da rukovodi, pazite, tužilac je rukovodilac pretkrivičnog predistražnog postupka, on treba da ispituje svedoka, on treba da vrši uviđaj. Tužioci uglavnom su studenti opšteg smera, koji nisu imali ni kriminalistiku. Kako će on da zna i da razume način da rukovodi ekipom koja vrši uviđaj? Nema šanse, nema teorijske šanse. Dakle, da to bude pravnik koji može da koordinira radom policije, pravnik koji može da sprovodi i da obezbeđuje lične i materijalne dokaze, pravnik koji će pre svega da ovlada modelima zaključivanja. Ovo što kaže uvaženi rektor Bećirović, da razume malo i matematičke modele, pa i u procentima, bilo skupovima, tautologijama, to je nešto što pravnik mora time da vlada. I na kraju da bude dobar retoričar, da to zna bilo kao sudija ili stranka u postupku da prezentuje, da bude uverljiv. Pazite, kad vi slušate nekog, pa vam on nešto priča, pa način na kojima on to izlaže, sam sebi ne veruje u to što govori, pa kako će druge da uveri. Dakle, ja sam iskreno protiv veliki broj, moram da kažem, i na našem fakultetu ispita se sprovodi pismeno. Mislim da postoje ispiti koji ne bi smeli da idu pismeno, jer pravnici moraju, neću zalaziti u retoriku, jer je to posebna tema jedna od narednih sesija, da budu retoričari, da znaju da argumentuju ono što su utvrdili. A upravo bih želeo da to ovim predmetom obezbedimo kod njih. I to bi bilo to. Ne bih više da. Hvala. Ja se izvinjam. Mislim da mi pravnici smo malo onako kruti. Ja bih predložio da odradimo prvo diskusiju, dok su nam ovako još ideje sveže, a onda idemo na pauzu i prijedit ćemo kafe pauzu i malo posluženje da malo povratimo šećer koji smo izgubili tokom ove prve sesije. Dakle, ovako, pošto piše i ovde piše diskusija, onda, naravno, ja ću da otvorim ovaj proces diskusije i da izvolite, koleginice. Elma Elfić Zuparović. Poštovani prisutni, veliko je zadovoljstvo danas prisustvovati ovoj konferenciji Departmana za pravne nauke Internacionalnog univerziteta. Ja sam po profesiji ekonomista i smatram da dobar ekonomista ne može biti ako ne poznaje osnovne principe prava, ali mislim da je i obrnuto. Gledajući sam naziv konferencije, savremene tendencije u produkovanju budućih pravnika, ako izostavimo samo dve poslednje riječi, možemo reći da ovdje se vodi ne samo diskusija za obrazovanje budućih pravnika, nego uopšte savremene tendencije u obrazovanju. Kad sam došla na ovu konferenciju, mislila sam da ću biti samo dobar slušalac, međutim, sva vaša izlaganja su me negde podstakla na razmišljanje i da postavim određena pitanja koji su u cilju dobrog obrazovanja budućih studenata, ne samo pravnika, nego i studenata koji izučavaju i druge nauke. Prvo izlaganje je imao naš uvaženi
rektor Bećirović, gde me je učinio ponosnim što sam deo internacionalnog univerziteta. Možda negde prolazeći kroz slajdove koje je on prikazao, onako letimično smo pogledali koji to predmeti trebaju da usavrše sadašnje obrazovanje i prilagode ih savremenim potrebama. Videli smo na jednom slajdu interkulturalno obrazovanje, gde je samo internacionalni univerzitet to uvrstio kao predmet, što znamo da nam je posle svega što nam se dešavalo u prošlosti jako potrebno. A onda sam primetila da samo predmet etike postoji na Departmanu prava Internacionalnog univerziteta i čini mi se na Beogradskom univerzitetu. Zapravo, nauka ne sme biti odvojena od etike. Bez etike nauka se pretvara u čovečijeg neprijatelja. Ona ne služi njemu, već ga uništava, a primer toga imamo, na primer, oružje za masovno uništenje, industrijsko trovanje sredine, gde je nauka učinila samo štetu čovečanstvu. Nauka vredi samo onoliko koliko je vezana za istinu, a istina je zapravo etička vrednost. Mislim da je problem savremene nauke ne samo budućih pravnika, već svih naučnika, zato što se sve naučne aktivnosti negde zasnivaju da u interesu vlasnika kapitala i vrlo često ignorišu istinu i moralne vrednosti. Iz upravo nedostataka etike proizlaze svi problemi koje mi imamo. Pa je profesor Senat Džinić, je li tako? Istakao da su i profesori i studenti svesni da se obrazovanje mora promeniti. Način obrazovanja budućih stručnjaka i da je potrebno imati i pravne klinike i sve to. Takođe, negde od profesora smo čuli da postoji veoma definisani polovi državni i pravni univerzitet. Mi negde tu dolazimo u sukob jedni s drugima, ne radimo u interesu naših studenata, ne trudimo se da napravimo programe koji su dobri iz razloga što je već profesor naveo kao problem, da je vrlo teško ugasiti određene predmete na određenim katedrama iz razloga što je neko zauzeo mesto i bez obzira što to budućeg studenta neće osavremeniti i stvoriti naučnika savremenog doba, mi i dalje imamo te predmete u praksi. Zaista, iz te etike proizlazi i problem da današnji studenti i struktura studenata na univerzitetima nam je takva, da su profesori nekompetentni, ali opet sad se vraćamo i ja postavljam pitanje zapravo zašto je to tako? Zašto mi nemamo podršku, na primjer, komisije za akreditaciju, gde, kao što profesor Ivanović reče, treba uvesti nove predmete, treba osavremeniti planove i programe, a obično to rade privatni univerziteti, međutim, mi dolazimo na neprihvatljivu